kako ti je Leonica? Dobro, hvala Bogu, dobro. Šta radi? Pavka? Ona spava, da. Ljudi, možemo li mi ovdje Tapkamo! Šerujemo svi! A Željko? Pavka. Da. Najveće. Idemo da tudi uoč, sad ide u per ruke. Znaš kakva Mac, koji je blesava? kupio auto, brate? Koji auto? Možeš... Blesava je totalno. Koji Leonica. je Mac kupio Joj, auto? znaš kakva je, dođe, sad na primjer ona, sedim ja u dnevnom boravku i tu mi je hodnik i ona šeta uveliko trčkara tu po stanu i to, i sad ja onako sednem i ona onako dođe do vrata i ja kažem ne Leno, ne prelazi. Ona zna šta je ne, razumeš? Da. Onda ona stoji pa ako i onda pobegne, ja kažem, ma sad ću da ti dođem tamo, da je nađem, razumeš, potrčim ono da je uhvatim, ona znaš ono kad napravi neko sranje, smeje mi se u facu. A koliko ima tačno? A? Koliko ima tačno? 10 mjeseci. 10 mjeseci. Da, ali je napredna mašala. Da. Koliko tebe Marijana ima dijete? 12 ruža, ljudi. Ljudi, a možemo gore dole, samo da ispunimo speed. 7 godina. 12 ruža, ljudi, kod mene i kod Miljane. 12 ruža, gore dole. Komšo, hvala, ajde ljubim vas.